Tu smo, da, i dalje pijemo jutarnju kafu. Doktorka Radmila Šehić je tu, ona je doktor specijalista za odrasle u hitnoj pomoći, što znači, ako ne daj Bože imate neke zdravstvene probleme, možete da okrenete naš broj telefona 265-0485 i doktorka Radmila je tu da vam pomogne. Ali neću vam sada da zamoliti, naravno šalim se, da počnete da se uključujete dok ja ne pitam nešto doktorku vezano za knjige. Doktorka je piše poeziju, znači u duši je pesnik. Pa evo, doneli ste nam ovoga puta cvetne krunice mijem, je li tako? I pticama kuće gradim. Kako to da jedna doktorka, naravno, to ćemo da poklonimo, to su knjige za vas. Kako to, doktorka, da ste uopšte počeli da pišete poeziju? Nema u tome ničega što je čudno. Ja sam pisala, ali poeziju, i u gimnazijskim danima. To je moje biće. Prosto je to tako i ono sve što u meni se gradi, što u meni postoji, vremenom se dogradilo i eto, to su produkti, plodovi tog unutrašnjeg previranja, zbivanja. I ja se nadam da će još toga da bude. Da, sigurno. To su minerali koji se talože. Mene interesuje, evo ova knjiga koju vidimo je izašla u stvari pre Pticama kuće gradim. Tako je, to je treća zbirka. Nažalost, prvu i drugu ja praktično više i ne imam. Trebalo bi da se malo uozbiljim pa da nove izdanje uradim, ali za to trenutno i nemam puno vremena. E pa to sam ja trebala da vas pitam. Kako imate vremena uopšte da pišete i kad pišete poeziju? Uvek se poezija piše. Uvek. Ako ništa, ona se piše u sebi, postoji zapravo u samom čoveku i onda se to pretoči i ostaje tu gde je. I verujte, čeka nekakvo vrenje, kao svaka voćka, i kad dođe moment, to se samo stavi na papir. Ja volim da pišem, rukom, ne da ukucavam pesme koje iznedrim, jer tako ostvarim pravi kontakt sa pesmom i sačuvam taj rukopis. Ali to su pesme za decu. To su pesme za decu i za odraslu decu. Treću zbirku, evo vidite kako je taj blizak kontakt dece i mene, treću zbirku je ilustrovala grupa dece i škole Duško Radović, Novobeogradske škole, tu naslovnu stranu je jedno dete uradilo, a petu zbirku Pticama kuće gradim su ilustrovala dece i škole Mića Stojković. Dakle, to je moje pravo okruženje. Da, sarađujete sa decom i šta oni čitaju vaše pesme? Čitaju, govore moje pesme, podstiču me da pišem, stalno me pitaju kada ću još toga da napišem i sa njima sam uvek u jednom posebnom odnosu. Kada ćete da napišete, doktor? Ja se nadam uskoro. Uskoro? Već nešto nastaje, piše? Da. Šesta zbirka je u toku, odnosno ona sad prolazi prečišćavanje, jer ja sam vrlo stroga prema sebi i prema pesmama koje radim, tako da moram u tome da budem, jer to je pitanje odgovornosti. Šesta zbirka polako, eto. Kako je, pošto smo rekli, vi radite u hitnoj pomoći, u ambulanti hitne pomoći, to ni malo nije lako, ima puno posla, je tako? U zdravstvu inače ja verujem da ima posla, u ambulanti hitne pomoći i pogotovo. Tu je mesto gde svako ko ima problem, a ne može da ga odmah momentalno reši, potraži rešenje ili pozivom našeg call centra ili dolaskom u ambulantu hitne pomoći. I zaista, kogod se zatekne u ambulanti hitne pomoći i koja god je ekipa, tog momenta svi se trude da pomognu onome koji ima problem. Da, i ta, da kažem, topla i mirna reč i to neko opuštanje u nekim momentima isto je jako važno. Ne, u nekim momentima čini mi se da je to čak i presudno. Znate, jer ako delujete sedirajuće, smirujuće na osobu sa problemom, onda ćete dobiti od te osobe takav izveštaj da će vam malo toga trebati da dođete do zaključka o čemu se radi i da na pravi način pomognete, a ako ne odmah sve u tom momentu, onda da usmerite na pravi put. Da, a ko je uglavnom, onako da kažem, više prestrašen? Da li oni koji dovode, one koji imaju neki problem ili oni koji... Nema pravila. Nema pravila. Makar znate da mi imamo nekada i iskustava tog tipa da onaj ko se prijavi kao bolesnik dobro prođe, hoću reći gotovo i bez terapije, samo popričamo, ali onda se ohrabri i pratnja i zamoli
da pregledamo i bude zaista i ozbiljnih stvari koje moraju odmah da se rešavaju i čak kasnije da se bolnički nastavi lečenje. Ponekada se ljudi bune kako hitna pomoć ne ide uvek na mesta gde je možda potrebna pomoć. Kako vi to procenjujete, kažete, preko call centra? Kako procenjujete da stvarno hitna pomoć treba da ode tamo, da je hitan slučaj? Dugo sam ja u hitnoj pomoći i to je stalna tema. Da vam kažem, svakome je njegov problem najveći. Tu nema dileme. Znate, nekome je zubobolja ili zanoktica veći problem nego nekome zaista životno ugrožavajuće stanje. Zato postoje lekari u call centru s kojima moraju da sarađuju oni koji pozivaju lekare hitne pomoći, jer mi nemamo 2 miliona lekara i toliko vozila da bismo na svaki poziv, na svakog momenta, u svakom trenutku stigli. To je ono što stoji. Ali bar treba saslušati onoga ko se javlja, popričati sa njim, videti, dati nadu da se ponovo javi ako se neke stvari ne dovedu u redu među vremenom. Evo, zaista velike vrućine ovih dana. Šta je ono što su sada problemi, odnosno sa kojim problemima vam trenutno dolaze i javljaju se u hitnu pomoć? Svako vreme nosi svoje breme, znate. Letnji period uvek prate nekakve senzacije koje su vezane za opterećenje centra za regulisanje telesne temperature. Dakle, to je centar koji se nalazi u hipotalamusu, višoj moždanoj sferi. Ja bih rekla, to je svemir organizma, odatle idu sve komande. I ove afričke, da kažem, temperature bombarduju taj centar za termoregulaciju. To je veoma osetljiv deo mozga koji je zadužen za to da reguliše temperaturu tela, delujući tako što se šire krvni sudovi, što se omogućuje znojenje, što se ubrzava srčani rad, što se na te način, na tim putem se višak telesne temperature eliminiše. Ali ako smo mi izloženi visokoj temperaturi u neprimereno vreme, duži vremenski period iz ovog ili onog razloga, sasvim sve jedno, taj centar za termoregulaciju biva prilično izbombardovan, rekla bih, i onda se dešavaju stvari tipa vrtoglavice, glavobolje, zbog gubitka i tečnosti, znojenja, prekomernog svakako. Dese se nekada nagoni na povraćanje, pa čak i manifestna povraćanja, što sve upućuje na neurološki ispad, ali verujte, ne mora baš sve da bude tako. Onda trnjenje ruku, dakle ekstremiteta, osjećaj omaglice, znači nedovoljno oštrine vida, ispadi u vidnom polju, ima dosta toga. Ali sve su to simptomi koji mogu da budu krajnje bezazleni, i najčešće jesu, a mogu da budu u vezi sa nečim što je ozbiljnije i tu treba napraviti selekciju i razlučiti o čemu se radi. Dobro, ako je zbog toplote, šta onda raditi? Svi apeluju da pijemo mnogo tečnosti. Ne mnogo tečnosti, primereno. Najvažnije je, opet ću reći, ne maltretirati centar za termoregulaciju, boraviti što je moguće duže u prostorijama koje su provetrene pre svega, koje imaju klima uređaje, da temperatura okoline ne bude takva da osoba se osjeća neugodno, ako je to, kažem, sve moguće. Ako je već izložena visokoj temperaturi, onda tražiti mesto gde je hlad, praviti pauze, svakako se osvežavati, ne mora samo da bude voda, može biti nekakav voćni sok, nešto što će čaj, čak zašto da ne. Jedino ne savjetujem upotrebu kafe, jer je ona iritantnog delovanja, nadražuje vegetativni nervni sistem koji je inače prenadražen u čitavoj toj situaciji. Dolaze, da li vam se javljaju, koliko vam se javljaju i mladi, koliko dolaze u hitnu pomoć i koji su uglavnom problemi? Javljaju nam se mladi, znate, ali mladi je nešto ređe, rekla bih. Oni, ako se javljaju, oni imaju probleme digestivne prirode, recimo nekakve stomačne tegobe, onda sa temperaturom, zamislite, letnji period, pa sad i temperature, to su i prehlade, znate, mladi, mladost nosi, mladost je toliko živa da ne zna za oprez. I
borave nekada i duže u nekakvim bazenima ili već gde, ili na suncu, ili sve to za mladost opravdano. I onda dolaze sa sunčanicama, glavoboljama, nekad se desi i toplotni udar, nekad, ali sve je to premostivo. Znači, ništa to ne smatramo stanjima koje nas koji radimo u ambulanti za odrasle, jer tako u hitnoj pomoći posebno uznemirava, jer znamo da će to sve da uđe u svoje tokove. Da, 265-0485 je broj telefona, javite se, evo, ako imate, kažem, neke zdravstvene probleme, doktorka Radmila Šehić može svakako da vam pomogne i da vas uputi šta bi trebalo da radite. Jedan od velikih problema jeste, evo, predstavljajući današnju štampu, od umora su bile razne nesreće, ali i zbog alkohola. Mladi vam upravo dolaze. Da, da, to smo i prošli put govorili. Naveli smo to, samo smo načeli tu temu. Ja ne bih voljela previše o tome da pričam, prosto bih to prepustila ljudima koji se bave tom tematikom, ali ono što je na sceni, što se kaže, što je de facto, znači nešto što je stvarnost, to je da se mladi dosta alkoholišu. To je nešto što mene kao dugogodišnjeg decenijskog, da kažem, lekara koji se bavi poslom kojim se bavi, prilično i zabrinjava, najiskrenije, jer je to naša budućnost, to je generacija koja će u svemu da nas nasledi i od koje ćemo i mi da zavisimo u nekakvom životnom periodu, je li tako? I to alkoholisanje je sad nekako ne samo alkohol, nego i ta energetska pića koja se čak i reklamiraju, što zaista je čak i po život opasno. Recimo, ja ne volim da upotrebljavam taj izraz, ali nekada moram da budem i gruba u tome, da kažem. Zbog čega su? Pa kako zbog čega? To su energetska pića koja drže u stanju pripravnosti, u rovu, neprestano mozak. Stanje svesti. I zamislite vi kako taj organizam sve to može da istrpi. A pritom ako se ukonzumira i alkohol, a energetski napitak to sve potencira. Zamislite, alkohol deluje čak i u toj meri da uspava osobu. Energetski napitak ne dozvoljava, budi osobu i sada nema se pravi utisak, odnosno koliko je osoba popila alkohola, nego on nastavlja da konzumira alkohol i sve to sumirano deluje zastrašujuće na zdravlje. Još jedna stvar koju moram da naznačim, a to sam i prošli put navela, što me možda za nijansu više uznemirava od ovog generalnog zaključka, to je da među ženskom populacijom ima onih koji se alkoholišu ili konzumiraju ređe ili češće alkohol. Neću da kažem da je razlika značajna, ali ipak su devojke te koje su buduće majke i koje su stup porodice. Da, da. Kako alkohol uopšte može da utiče u budućnosti na organizam? Ne moram ni da vam odgovaram na to. Kratkotrajno korišćenje alkohola je opravdano. Recimo, hajte, što da ne. To je sve što je u nekakvim dozama, umerenosti, pristojnosti, da kažem, i gde vi možete sve to da kontrolišete, to nije po zdravlje opasno. Ali dugotrajna upotreba konzumiranja alkohola, prvo što će da napravi, a to je zavisnost. A to je već dovoljno da već nemate slobode. Vi ste u lancima. Ne vi, nego mislim onaj ko to konzumira. Već je u lancima i dok je tako, onda zamislite kako počinje dan, kakva je radna aktivnost, kakva je funkcija, kako prolaze krvni sudovi, kako prolazi mozak, kako prolaze bubrezi. Sve je to sumirano. Dakle, nijedan deo tela ne biva u tom momentu pošteđen. I ništa u ljudskom organizmu nije izolovano. Šta je što se dešava što se tiče narkomanije? I toga ima. Doduše, u ambulantu hitne pomoći dođu samo onda kad smo i mi najbliži, pa da ne gube vreme. I tu smo se sveg i svačega nagledali, ali ne uspevamo da kontaktiramo dalje osobu. Mi damo antidot da se neutrališe dejstvo narkotika, ali verujte da takve osobe
dok dođu svesti, brže bolje pobegnu iz ambulante, tako da ne možemo s njima da kontaktiramo, da ih uputimo ili da odvojimo dovoljno vremena da sa njima popričamo, mada ne verujem da bi oni to odmah u tim uslovima i saslušali, jer mi imamo i druge pacijente, ali tu vi kao medijske kuće možete puno da pomognete, da se preko medija o tome govori, da se ne plaše da iznesu svoj problem, jer sve, kao što sam prošli put rekla, ima rešenja. Sve je rešivo, samo je bitna volja i znati šta čovjek želi, šta očekuje, čega mu je dosta i šta želi od života da napravi. Je li imate možda neki podatak koliko se uopšte takvi ljudi obraćaju dalje za pomoć, za lečenje? Nismo se, mi bar iz hitne pomoći, o tome nešto posebno obaveštavali, ali svakako se vodi kod nas evidencija ko dođe u takvom stanju, ko je zbrinut, kako, na koji način, na toksikologiji VMA oni imaju najsigurnije potpune podatke koliko je takvih osoba zbrinuto, ali verujte da ima onih koji se možda nikada i ne prijave za intervenciju. Doktorka, prošli put smo pričali i eto, javljali su se ljudi, uglavnom žene, sa problemima trnjenja. Tako je, jeste. Ruku i trnjenja nogu. Pa, eto, prosto, šta je uglavnom razlog tome? Da, i prošli put smo o tome govorili da je to pitanje cirkulacije, znači sporna je cirkulacija iz ovog ili onog razloga. Verujte da ima mnogo, mnogo razloga zbog takvih stanja. Ja sam i prošli put navela da je za trnjenje ruku odgovorna vratna kičma, odnosno krvni sudovi vrata, to su magistralni krvni sudovi prednjeg dela vrata, to su karotidni krvni sudovi, karotidne arterije i zadnji krvni sudovi i zadnjeg dela vrata, vertebralni krvni sudovi, koji ishranjuju mozak kiseonikom. E ako je vratna kičma oštećena u bilo kom smislu, pa se napravi nekakav pokret gde se krvni sud pritisne i smanji se dotok kiseonika u mozak, onda je i time, samim tim cirkulacija već kompromitovana i dolazi do tih problema koje smo naveli. A za noge, rekla sam da je odgovorna sakralna kičma, odnosno donji deo, što bi se reklo, trupa i tu treba, mada ima sijaset razloga. Da, evo neko nam se, doktorka, javlja da vidimo da li možda ima neki problem ili uopšte želi nešto da vas pita. Dobar dan, izvolite. Dobar dan. Izvolite. Halo. Ja bih zamolila za doktor, pozdravljam vas i želila bi da mi doktorka objasni malo šta je sa mojim listovima na nogama. Ja imam dosta godina, 88 operam, a imam problema, ne mogu da zaspim od te nervoze u listovima. Od grčeva? Više u levoj nozi i to sa spoljne strane. I ispod kolena mi se napravi neka kao loptica. I onda to, kad to prestane, onda to nestane, ta loptica. A dole gležanj ovaj kao da je zategnut sa lancima. Dok mi to tako traje, to je dole tako zategnuto, prosto imam utisak da se podiže koža. Ne znam šta je to u pitanju. Da, da. To vam se podiže, u stvari grče se mišići i podiže se dole. Odakle zovete? Iz Železnika. Hvala vam. Evo, slušajte, evo sad ću doktorka da vam kažem. Lepo je gospođa to rekla i fino je obrazložila i tegobu je jasno predstavila. Ona ima problem sa krvnim sudovima, vrlo verovatno proširene krvne sudove nogu, dok je rekla da je jedna noga više, druga manje problematična. Kad su prošireni krvni sudovi donjih ekstremiteta, dolazi i do pojave grčeva. Ona je to vrlo lepo objasnila. I tu lopticu koju navodi, to je deo tog krvnog suda, što ona kaže kad se povuče loptica, njoj je lakše. To je sve u vezi te cirkulacije koja je kompromitovana. A i godine su, ona je navela 80 nešto godina ima. A šta po tom pitanju? Sredstva za cirkulaciju mora da koristi, da u toku dana, ako je moguće, budu podignuti ekstremiteti i hladan oblog na to mesto da stavi. Koliko su ta sredstva za cirkulaciju dobra, koliko ne ugrožavaju neke druge organe? Ne ugrožavaju, ne. To su sredstva koja deluju
vrlo diskretno. Ne deluju na pritisak? Ne, u tom smislu značajno ne. Šta je ono što se tiče pritiska tog variranja? Uglavnom se neki žale na visok pritisak, a šta je sa onima što imaju nizak? Ni to ne valja, tako? Pa da vam kažem, ako je do bigranja, bolje imati nizak pritisak. Ali previše nizak je tako? Pa šta znači previše nizak pritisak? Baš previše nizak pritisak je već stanje koje upućuje na neko oboljenje. Ali sada, pa je i manje ljudi sa povišenim krvnim pritiskom zbog spoljašnjih uslova. Znate, šire se krvni sudovi i pada pritisak i pored toga što se recimo i ne uzimaju, nekada preskoče lekovi za obaranje krvnog pritiska. To je ono što je dobro za letnji period. A što vi kažete, nizak pritisak, dakle sve ono što je ispod 90 sa 60 mm živinog stuba, to je gornja granica za onaj, da kažemo, sniženi pritisak, može da se reši samo unosom tečnosti. Normalno da bude ta tečnost slana, ne preslana, nego da bude blago zasoljena, da to bude polagan unos tečnosti, ništa naglo da se konzumira u većoj količini, nego gutljaj po gutljaj kao infuzioni rastvori do tog vremena dok deluje tako povećavanje volumena cirkulišuće tečnosti, malo prileće što se kaže i opustiti se i to sve dolazi na svoje mjesto. Imamo na vezi Lastu, slušamo vas. Dobar dan, izvolite. Dobar dan vama i vašim gledocima. Lasta svoje putnike danas vozi po redu vožnje koji važi za radni dan, što znači da u linijskom saobraćaju biti uključeno 619 vozila planirano 6063 polazaka. Do ovog uključenja prema pristiglim informacijama od svih naših dispečerskih centara saobraćaj se odvija bez zastoja i kašnjenja. Danas nisu predviđeni bez povlasti. Što se međunarodnog saobraćaja tiče, danas ćemo ispratiti za Amsterdam, Pariz, Prag, Bratislava, Lion, Milano, Beč, Linz. Dolasci su iz Linca, Ljubljane, Splita, Ciriha i Rijeke. Za dodatne informacije o povlastima, dolasima autobusa kao i u cenama karata, naši putnici mogu dobiti tokom 24 časa na telefon 0800-334-334 ili 334-8555. U ime dežurne ekipe Infocentra svim vašim gledaocima želimo prijatan dan, a putnicima koji sada kreću na put želimo sretan put. Toliko za ovo uključenje, srdačan pozdrav. Hvala vam, srećan put, da, želimo vam i mi sa naše televizije. Doktorka, a pošto pričamo o pritisku, kažu da nekima pritisak varira, tako ide od niskog pa se odjednom podiže. Šta činiti po tom pitanju? Pa i treba pritisak da varira, znate. Ne može da bude fiksan, ne može da bude standardno isti, zato što je čovek aktivno biće. Eto, to je to. Znači, variranje krvnog pritiska je nešto što se podrazumeva i što je normalno, jer mi se i krećemo, i radimo, i jedemo, spavamo, izloženi smo delovanju spoljašnje sredine, druženjima, i ima tu hiljadu i hiljadu razloga. Dakle, ali oscilacije moraju da budu unutar dopustivih vrednosti, dakle, unutar vrednosti koje se smatraju za normalan pritisak, znate. Neko kaže, meni je 130 sa 80 visok pritisak. Možda ima senzacije, te gobe, ali to je pritisak koji se smatra normalnim pritiskom. Sada na pritisak utiču i tu se pomeraju normalno granice i tolerancije. Utiče i starosna dob, utiče i pol čak, i to da li je osoba zdrava ili već ima nekakvo oboljenje. Znači ima dosta faktora koji na to utiču, ali pritisak mora i treba da bude oscilantan. Da. Evo imamo opet nekoga na vezi. Halo, dobar dan, izvolite. Dobar dan. Dobar dan. Izvolite. Htjela bih nešto, doktorko, da pitam. Zovem iz Beograda. Imam 58 godina. Doživjela sam 4 šloga, zbog kojih sam bila hospitalizowana na neurologiji u Zemunskoj bolnici. Međutim, i dalje imam probleme. Prošle godine sam ležala na neurohirurgiji gde mi je rađena ekografija mozga jer je sumnjeno na neurizmu, imam jake glavobolje. Međutim, ustanovljeno je da mi je doktor rekao, doktor Tasić sa odeljenja D neurohirurgije kliničkog centra,
Rečeno mi je da imam mozak kao starica od 83 godine i da dolazi do atrofije mozga. Prilikom spavanja ne mogu glavu nikako da okrenem na levu stranu, jer mi se javlja vrtoglavica i okreće mi se cela soba i ne mogu da spavam. Javljaju se nesvestice, mučnine, pritisak mi varira, juče je bio na primjer 200 sa 150, danas je 160 sa 100 i ta, a popodne ume da bude i 90 sa 70. Imam protruziju vratnih pršljenova sa ukljuštenjem nervnih korenova. I čak imam oštećenje vratnih pršljenova C5, C6, C4, ne znam još, i lumbalnih delova gde su mi butine utrnute da mogu noževima da ih sečem, ne osjećam. Ja više, meni je 58 godina, šta da radim, šta dalje, stvarno ne znam. Svaki savjet molim vas. Hvala vam. Evo sad ćemo da vidimo koji savjet, kakav savjet će nam dati doktor. Hvala na pozivu. Zaista kompleksno stanje, tu nema dileme uopšte. Mlada, recimo, žena, da kažemo i sredovečna, ne mora da bude sasvim, ali to je dob kada se osobe čak i najbolje osjećaju, najzrelije su, ona je doživjela 4 šloga. Malo čas sam govorila o toj cirkulaciji, pa sam pričala o uticaju deformisane vratne kičme na krvne sudove. Ona je lepo rekla da ima protruzije, odnosno prokliznuće među zglobnih površina koje vrše pritisak na krvne sudove, otuda slaba ishrana mozga. I mozak je veoma osetljivo tkivo, sunđerasto, nežno. Na nedostatak kiseonika burno reaguje, nastaju te multiinfarktne zone. Znači, gotovo i da svaki treći, četvrti čovek ima po neku takvu senzaciju. To se desi, ali nema tegobe. I to prođe čitav život i ne zna za tako nešto. Ali kod nje zbog zaista mehaničkog pritiska koji postoji, se dešavaju ove udružene tegobe i vrtoglavica i nemogućnost da legne na stranu koja odgovara i mučnina. Ona je posetila neurohirurga ili sad već to nisam razumela da li je dobila informaciju osim onog snimka koji je obavljen o tome šta treba učiniti. Danas postoje i mogućnosti operativnog zahvata na tom vratnom delu kičme. To će pre neurohirurzi da kažu. Znači mislite da je to ono što najviše utiče na ove probleme? Kako da ne? I stvara te probleme? Apsolutno, jer mozak koji nema dovoljnu ishranu mora da trpi. Odnosno, on više trpi nego bilo koji drugi vitalni organ. I to je sasvim razumljivo i jasno mi je kako se osjeća gospođa, jer je to teško trpeti. Gotovo, vidite i oscilacije krvnog pritiska kako idu. To su enormno visoke vrednosti pritiska do pritiska koje je u donjoj granici normale i to u kratkom intervalu, koji je to atak na krvne sudove, znate. Rekla bih da i tu mora malo da se prečešlja ta terapija, da se vidi šta od lekova za pritisak koristi, kako konzumira, koji lekovi su sad trenutno kod nje na snazi i šta ona od svega toga koristi. Jedino mogu da joj posavetujem da se potrudi da to što je sad tako kako je prihvati kao stanje koje je zateklo, ali da se s tim ne miri u smislu da je to urušava ostatak života do ko zna kojih godina. Nego da pokuša da popravi vratnu cirkulaciju, da ako ima aneurizmu, aneurizma ne mora da znači i da će da pukne taj krvni sud, jeste aneurizmatsko proširenje, ako je to već konstatovano, ali ako ne može da se hirurški interveniše u tom smislu, onda voditi računa o krvnom pritisku i time preduprediti druge tegobe. Da. Dosta je mladih ljudi, kažu, nekako dobro se osjećao, ništa mu se nije dešavalo i iznenada doživljavaju i moždani udar i srčani udar. Pa rekla sam vam, nema nikakve simptome. Mladi neutrališu tegobe, mladi ne pridaju značaja tegobama. Imam prilike da ih kontaktiram, družim se sa njima, viđam ih. Oni za sve što ih zadesi, ono, ah, ništa. Mada mladi žive burno,
žive, rekla bih, u pogonu, znate. Oni bi hteli odjednom da konzumiraju sve od života. E, to je ono što mlade nekada dovede u takva stanja što vi kažete, desi se to pucanje aneurizme ili već, ali to su tako retki slučajevi. Mislim, ima ih i budu bombastični onako, ali mnogi mladi ostare. I to je važno i treba znati samo uživati mladost, paziti na sebe da bi se osoba sačuvala za starije dane. Da. A koji su to neki upozoravajući simptomi koje ne treba, na koje ne treba olako gledati? Da. Pa evo, opet o toj vrtoglavici govorimo. Ona može da bude vrlo bezazlena, a može da bude upozoravajuća. Prvo to, onda glavobolje, koji je simptom, prateći simptom i kod temperatura, i kod sunčanice, i kod poremećaja dioptrije, i kako god hoćete. Ali ako je ta glavobolja tišteća, uporna, smeta, ometa funkcionisanje, treba na to obratiti pažnju. Takođe mučnina, nagona povraćanja, i to ispadi u vidnom polju u smislu onih svetlica. Ljudi tako znaju da kažu, da imaju utisak kao da varniči ispred jednog ili oba oka čak. Sve to ne treba preskočiti, prenebregnuti, posebno ako se uporno nešto javlja i skreće pažnju na sebe. Onda zaista na to treba obratiti pažnju. Kada su neke vrtoglavice u pitanju, neki kažu da to može da bude i poremećaj centra za ravnotežu. Kako da ne? Mm-hmm. Unutrašnjeg uva sigurno da, ali opet je u pitanju i na snazi mm-hmm. cirkulacija, znate. Mm-hmm. Jer uvo je deo mozga i opet se sve svodi na isto. Poštujmo mozak, poštujmo cirkulaciju, pratimo našu vratnu kičmu i sve će to biti uskraćeni, ćemo biti takvih tegoba. Da. Pozovite nas svakako, evo, postavite dr. Radmila Šekić, ona će biti još nekih desetak minuta ovde gost, jer mi polako završavamo, jeli, emisiju. Takođe, ako želite i da vam poklonimo knjige, evo, znači, Radmila Šekić, Cvetne krunice mijem i Pticama kuće gradim, takođe se javite. Doktorka, što se tiče epilepsije, da li je možda povećan broj ljudi koji dolaze sa tim problemom? Da li imate možda tu informaciju? Imamo mi i takve vrste intervencije. Ja bih rekla da gotovo u hitnoj pomoći ne postoji stanje iz medicinske struke gde se bar jednom nesretne nekakav problem, da bome. Imamo i takve osobe, ali one koje već imaju dijagnostikovanu epilepsiju, pa se žale, odnosno prijave nešto što smatraju da u svemu tome nije u redu. Prijave nam da osjećaju malaksalost, apatiju, da više neke depresivne reakcije. Pa to sve pripisuju lekovima koje koriste. Onda su osjećaj opet te vrtoglavice o kojoj govorimo, jer epilepsija je neurološko oboljenje, to se zna, ali za epilepsiju je potrebno, čak ću možda malo biti gruba da kažem, i genetski jedan faktor, ako postoji, mada ne mora da bude epilepsija vezana za to. I ono što ću predavam još navedem, da je epilepsija sada sve manji problem. Da se veoma uspešno leči, normalno u stalne... Tako postoje neke operacije, mogućnosti da, tako. To će naknadno da bude, to je sad sve u povoju, kao i to, kao i lečenje Parkinsonove bolesti. Dakle, ta neurološka oboljenja sva će, ja se nadam, u gotovo bliskoj budućnosti da budu potpuno eliminisana sa spiska bolesti, a za sada ono što se koristi, to je dobar, zaista, da kažem, dobra paleta lekova koji se fino primenjuju, koji se doziraju prema osobi, prema stanju, prema tipu epilepsije. Epilepsija ne mora biti samo neurološko oboljenje. Imali smo mi osobe koje su doživljavali epikrize, ali zbog kardioloških tegoba. Dakle, zbog poremeća u srčanom radnju, blokova, dakle, sprečavanja normalnog srčanog ciklusa, pa dobiju epinapad,
a zapravo nije neurološka da, stvar. Da, a kada možemo da kažemo da neko ima epilepsiju, da li to zavisi od broja napada, ima recimo nekih ljudi koji jednom dožive epinapad, ali ne dobijaju ni lekove, nego im prosto doktori kažu odmarajte se, lepo jedite. Onda to nije ni bila epilepsija. Onda to nije ni bila epilepsija. Epilepsija se uglavnom javi u mlađoj životnoj dobi. Ako se javi u srednjoj ili kasnijoj životnoj dobi, onda treba misliti na mehanički pritisak u samom mozgu. Dakle, na aneurizmu, na tumoroznu nekakvu masu, na nešto što vrši pritisak. A može da se javi u postporođajnom periodu? Zašto da ne? Zašto da ne? Ali se uglavnom to povezuje onda za poremećaj celokupnu organizmu i krvnog pritiska. Znate za eklampsije, čuli ste povišeni krvni pritisak kod trudnica koji mora da se kontroliše, jer one mogu u tom stanju upasti u epikrize. Da. Evo imamo još nekoga na vezi. Dobar dan, izvolite, slušamo vas. Dobar dan. Izvolite. Zovem iz Trstenika. Izvolite. Htjela sam da pitam doktorku, pošto sam letim sa visokog krvnog pritiska od 34. godine, danas imam 58. Pre desetak dana mi se povećao broj otkuca, imala sam 150, a pritisak je bio 110 sa 70. Kontrolisala sam štitnu žlezdu, snimala sam unutrašnje organe na ultrazvuk, sve sam to provjeravala, sve je u redu, a ja i dalje imam te probleme sa otkucajima. Srce jednom udari jako, pa onda sitno 3-4 puta, pa opet tako jako, pa me interesa šta je tu u pitanju. Da. Hvala vam, pozdrav za Trstenik, hvala vam što ste se javili, doktorka. Hvala što postavljaju tako šarolika, da kažem, pitanja, da ne bude sve jednobrazno. Lepo je gospođi iz Trstenika to objasnila. Ona ima puls 150 otkucaja u jednoj minuti. To je veliko opterećenje za srce. Razlozi mogu biti brojni. Ona je sama rekla da je proverila štitnu žlezdu. Najčešće je štitna žlezda ta koja to izazove. Štitna žlezda je u redu, hormonske funkcije u redu. Druga stvar koja može to da provocira je želudačna kila. I to ne mali broj ljudi koji imaju želudačnu kilu dožive napade lupanja srca, naročito posle konzumiranja obroka ili u ležećem položaju, već zavisi. Ona će najbolje znati kada joj se to dešava. Ako je vezano za takvo nešto, onda tu može da bude značajno ispitivanje i to samo gastroskopski se ustanovi da li ima ili nema želudačne kile, nikako ne putem ultrazvuka, jer to praktično je bespredmetno. Treća stvar i možda najznačajnije je zapravo problem sa sprovodnim sistemom srca. Jer ona je još jednu stvar rekla. Rekla je kako je ubrzan puls, ali je rekla da brzo srce kuca, pa preskoči. Dakle, tu ima elemenata, ima razloga da se misli na sprovodni sistem srca. Ja lično savjetujem, nisam čula da li je o tome pričala, da se uradi holter, monitoring, da se prati rad srca na jedan određeni vremenski period, da se uradi ultrazvuk srca, to svakako, i test opterećenja, poznat kao eho stres test, to sve može da se uradi, to nikakvi nisu problemi, veoma bezbolni, dakle, procesi dijagnostikovanja stanja i da se ustanovi iz kojih razloga, znači, ima tako brz ritam, jer ako je još i poremećaj ritma u pitanju, onda je to veliko opterećenje i treba uzimati antiagregantna sredstva tipa andola ili kardiopirina da se spreči tromboziranje i emitovanje tromba u više moždane sfere prema mozgu, jer je to zaista već turbulentna krvna struja. Ali što pre rešiti taj problem na jedan od načina koje sam navela. Još je neko na vezi. Izvolite, dobar dan, slušamo vas. Halo. Halo. Izvolite, dobar dan. Ja da se pitam doktorku. Izvolite. Dobar dan. Dobar dan. Ja sam htio da pitam doktorku, desna mi noga trni, katastrofa. Zasadnjati katastrofa i cela noga i vatajem grčevi dole i noći ne mogu da zaspim od neke jeze. I tabani mi je odozdo trne toliko kao da imam 1000 eksera.
hiljadu eksera. Odakle zovete, gospodine? Iz Lučana. Hvala, hvala, pozdrav za Lučane. Hvala. Evo, doktorka, nije neuobičajeno pitanje. Jasno, razumela sam šta će da pita gospodin. On je naveo samo desnu nogu, da mu desna noga neizdrživo, desna noga neizdrživo ga boli. To upućuje na problem sa kičmom. I u tom slučaju se zaista... Možda je u pitanju diskus hernija, dakle, opet, kao kod gospođe što je u vratnom delu kičme imala, ali ovde je u tom delu koji vrši pritisak na veliki nerv. To mi zovemo lumboishijalgija, ide do pete. Lepo je gospodin rekao da ga čitavom dužinom noge, noga neizdrživo boli. To treba rešiti tako što će da se obrati neurohirurgu za dijagnostiku, jer mora da se sprovede ili skener ili magnet da se vidi o čemu se radi, koliki je pritisak na nerv, jer nerv trpi pritisak, on je u priličnoj meri napadnut i otuda toliko jak i lepo je rekao neizdrživ bol. Neizdrživ bol nastaje samo ako je nerv taj koji je kompromitovan. Nadam se da ste čuli doktorku. Evo imamo još nekoga na vezi, još neko želi da se uključi i postavi pitanje. Halo, izvolite. Dobar dan. Dobar dan. Na telefonu Dobrila Ćirović iz Kragujevca. Izvolite. Javljam se za doktorkinu knjigu. Dobro. Pticama kuću gradim. Odlično. Ostavite podatke u režiji i knjiga stiže ili vi dolazite do Beograda. U svakom slučaju ostavite podatke i broj telefona u režiji. Je li imate neko možda pitanje za doktorku? Pa nemam, mnogo je doktorka, puno je stvari rekla u stvari da sam ja to slušala sa uživanjem. Jeste, naša doktorka Radmila je mnogo fina, mi mnogo volimo da je slušamo. Hvala vam, znači ostavite podatke kao što smo se dogovorili u režiji. Doktorka, šta je ono što se tiče mladih ljudi, mladih žena koje recimo žele dete, a recimo piju, odnosno konzumiraju neke od lekova, da li to ide jedno sa drugim? Savremena medicina omogućuje rađanje deteta, dovoljno je da ga želite. I ta želja ruši sve prepreke. Prepustite ostalo, sve dame, devojčice, devojke, koje god kasnije, kad god dođe za to vreme, žele da budu majke, a imaju nekakvo oboljenje, dijabet ili problem sa štitnom žlezdom ili koronarnu tegobu ili... Pa nađite mi osobu koja ne rodi dete, a želi ga. A ima nekakvu terapiju koju konzumira. Sve se to usprezi normalno. Više lekara, jedan lekar sam ništa ne odlučuje, verujte, to je timski rad, bude divno dete i divna majka. I zdravo dete. Tako je, normalno. Evo imamo opet nekoga na vezi. Dobar dan, izvolite. Halo. Halo, dobar dan. Dobar dan, dobar dan. Na telefonu Slavka Petrović, želela bi da se čujem sa doktorkom. Izvolite. Da. Izvolite, Slavka, čujem vas. Izvolite, slušamo vas. Halo, dobar dan. Dobar dan, izvolite. Ja vas molim, imam 72 godine. Da li me čujete dobro? Čujem, čujem, samo pričam. 72 godine, imala sam povišen krvni pritisak stalno i malo otkucaja, 56. Međutim, pre 4-5 meseci, meni je muž umro, ali dobro, nije, ja mislim, od toga i sve, jesu to sve stresovi, ali sad se pojavilo da je krvni pritisak nizak, 107, 110, 65, 70. A impuls je otišao 100, 107. Da. Normalno živim, normalno pijem lekove. Koje lekove, Slavka, pijete? Ja pijem, evo sad ću da vam kažem koliko sam se malo, sad ću da vam pročitam. Radila sam, pored Norvaska koji sam koristila već dugo, znate, koji mi puno pomaže, ja sam dobila lekove koje pijem već, uvek mi doktorka nešto promeni ili tako, jer sam problematična. Sad momentalno pijem lek Ampil od 5 mg ujutru
Isto uveče. Ampril. Dobro. Je to to? Da. Hvala Slavka na pozivu. Hvala vam, hvala vam. U suštini, gospođa Slavka je zdrava žena. Ona ima blagu terapiju, lekovi koje koristi su lekovi koji su veoma diskretni i malo agresivni za organizam, a održavaju pritisak u jednom stabilnom stanju. Ona sad ima pritisak na donjoj granici normale, ali je to normala. I kad god pada pritisak, organizam odgovara ubrzanim srčanim radom da bi nadoknadili onaj pritisak koji je dotle organizam pamtio. I otuda nešto brži puls. Rekla je da je puls 107, ako sam razumela. Da, da. To je tolerantna vrednost i to se smatra normalnim vrednostima, možda diskretno iznad normala, ali normalnim vrednostima, s obzirom da je pod stresom, možemo da navedemo da je to zapravo nešto što njoj najviše možda ovog trenutka i smeta, makar ona to i pokušala da na neki način otkloni i da ne misli o stvarima koje su joj se izdešavale, ali ovo što sada je navela, to je sve potpuno uobičajeno i nije za terapiju. Da. Hvala vam, doktorka. Evo, uvek nema dovoljno vremena za sve koji žele da se jave i koji žele da postave pitanje doktorki Radmili Šekić. Hvala vam, doktorka. Hvala vam. Vidimo se mi opet nekom drugom prilikom. Možete da nastavite, da zovete i dobijete ove knjige. A mi se vidimo već sutra uz jutarnju kafu. Prijetno. Prijetno.